Danas imam izazov da ubedim roditelje sa bolestan i da idem u školu. A sve počinje ovde u mojoj sobi. Treba da nađemo tatu i da mu kažemo kako smo bolesti, ali ne znam da će da nam poveruje. Ovo je inače moja soba. Tako da hajde prvo njega da pronađemo. Tata, gde si? Verovatno je... evo ga. Oh! Što je besan glem faca? Svaka se ćeš za školu, spremaj se! Okej, ček da ga pitamo. Tata, ja sam bolestan i ne mogu danas da idem u školu. Da vidimo što će onda kaže. Daj ja da proverim. Okej, uzeo onda za merenje temperature. Čekaj da vidimo da li ćemo imati temperaturu. 36.5. Jao, to nije temperatura, očigledno. Morat ćemo sada da nađemo neki bolji način. Okej, tata, u redu, vidimo se za 5 minuta. Ljudi, imam ideju. Znači, pazite ovako, ja sad moram da nađem plan. Kako da dobijem temperaturu? Upalit ću svako svetlo u svojoj sobi. Znači, imamo svetlo. Svako svetlo koje upalim dobijem 0.3 stepena više temperature. Pogledajte. O, 0.1 stepen više. Okej, ja imam ovo, bam, to je to. Pazi sad, upaljena su svetla, zato da se svetla zagrevaju. Verovatno nećemo imati temperaturu. Je, pa ovdje ima i radijator, to ćemo kasnije da probamo. Idemo sad da pitamo tato da nam izmeri temperaturu i nadamo se da ćemo sad imati. Ćao tata, ajde sad još jednom proveri. Uzmi ovo za merenje temperature, da vidimo šta kaže. O, ne, 37. To isto nije temperatura koliko ja znam. Ne upiraj se, nego kreni u školu. Oh my god, jako je besan. Treba nam pod hitno još toplote. Šta kažete da upalim svako svetlo u celoj kući? Sve što postoji kao svetlo. Okej, ajde da se bacimo na posao. Znači, upalit ćemo... Evo ga, prekidač. Bam! Upalili smo plus 0.1. Ima, tek sam sad video. Ima 7 svetala koje možemo da upalimo. Okej, brzo, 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 brzo. Još ovdje ima neki. Bam, to je to. Evo ga, prekidač. Bam, to je to, upalili smo i ovdje svetlo. Oh my god, nadam se da ćemo uspjeti. Kupatilo, koliko da mi je ogromno i lepo kupatilo, iskreno cool je. Tako da ćemo sad da upalim ovdje 4 od 7, pa gde su ostala svetla, alo? E, možda uspavaš joj kod tate? Čekaj, čekaj, da, uspavaću joj se, pogledajte, ovdje je jedno svetlo, ovdje je drugo svetlo pored 7. To je to, ljudi, upalio sam svih 7 svetala, okej, tata, pazi sad ovako, upalili smo sva svetla, mora sad da nam izmeri temperaturu, sad ćemo imati 100%, sve smo upalili, da vidimo, evo ga, Mary, please, da ima bar 37.5, 37.7. Okej, to je mala temperatura, idi jedi i okupaj se. To je sjajna ideja, tata, čekaj da imamo da će nas pustiti u školu ili ne. Rekao je da jedemo i da se okupamo i onda da nam opet izmeri. Sada nam već gore kuća, pogledajte koliko je sve toplo ovde. Ali pre toga svi uništite like, jer ko to ne uradi sutra dobija 1 u školi i 6 neopravdanih časova. Tako da bolje to uradite odmah. Dakle, sad treba da pojedemo doručak jer tata misli kao ako smo bolesni, jedemo, bit će nam bolje, ali neće, ljudi. Jer ću ja kad se budem kupao staviti najtopliju vodu da se bukvalno spali koža. Da vidimo šta imamo za doručak. A, ovo je naš doručak. A, treba da uzemo ovo, okej? I da sipamo čokoladu unutra. Kako ukusan doručak. Još ćemo da zagrejemo. Da. Zagrejali smo trenutno ovde u mikrotalasu i da bude još toplije. Ljudi, ja sam pametan, verujte mi. Inače, kao što vidite, sad nosim novu jaknu. Ko će uskoro izaći da šopovo, pokazat ću vam kasnije šta je. I kako izgleda. Sada ćemo da uzemo ovo i hajmo na brzinu da se okupamo. To je prvo treba da popijem ovo. Popio sam 0.5, smo dobili stepeni. Ja imam sada, ljudi, ovde u kadu da uskočimo. Bam! Upalili smo najtopliju, gled koliko se puši odavde. Mislim da ovo dosta, a šta kažete, ljudi? Ja mislim da ovo potpuno dovoljno. Inače, ne pokušavajte ništa od ovog jer možda umirete u stvarnom životu ako se ovoliko ugrejete. Tako da idemo sada da pitamo tato da nam opet izmere temperaturu zato što će nam autobus za školu doći svake sekunde, a nemamo toliko vremena, tako da moramo da požurimo. Tata, da vidimo. Pa si što držim patkicu. Zavolili smo ga da nam opet izmere temperaturu, da vidimo šta će sad da bude. Please, da bude bar 40, jer onda sigurno imamo temperaturu ako nema... Da vidimo, 14.2! To je za bolnicu. Ako ste ikad imali ovakvu temperaturu, bukvalno ovo je previše. Ja ne vidim problem, moraš u školu. Tata, jesi ti oboleo, ti si normalan. 40, imamo temperaturu 40, tata nas tera u školu. Da si ti siguran u to, tata? Ne glupiraj se. Okej, u redu, ja mislim da je naš tata lud, potpuno je lud. Ja se treba da se obučem. Obučit ću bukvalno nešto najluđe, znači nešto najtoplije. Da nas zagreje, da ne možemo da dišemo. Znači, ovo je vjerovatno naše mesto za... Da, jeste. Pazi to, to mi je trebalo džemper, neki šal i još nešto ispod. Pokleo. Temperatura nam sad ide samo gore. Inače, zašto imamo ovu ovdje sliku nekog čudnog psa iznad? Nadam se da to nije naš pas. Ali, ajde sad, ljudi, da kažemo tati da nam opet izmeri. Pogledajte šta smo obukli. Znači, sad nam je temperatura bar 100. Ja vam garantujem. Ajde, tata, meri da vidimo koliko će sad biti. I... ako bude preko 40.7, ljudi, bez zezanja, ako imate ovoliku u stvarnom životu, to je za bolnicu. Vidiš, nisi bolestan. Ma šta pričaš, tata, pa ti si poludeo, kako nisam bolestan? Sad ćemo da zatvorimo sve prozore, to je moj sljedeći plan, i da upalimo svo grejanje u kući, svaki radijator. Znači, svaki prozor ćemo sad da zatvorimo. Ima ih 9 ukupno. Sad sam zatvorio jedan, u mojoj spavećoj sobi je drugi. Sve ćemo ih zatvoriti, ljudi. Znači, niste si svesti koliko će sada bude toplo. Ovo je treći, ovo je četvrti, ovdje je ovo peti, šesti i sedmi je, čini mi se, u garaži. Jel da?
Tek sam sad izašao napolje iz kuće. Ja ovdje bi trebao da budem napolje zato što ću se... Što ovdje sve ima? Što? Stani, ne mogu sad ovo. Vjerovatno kada sam napolju pada temperatura, to nam nije cilj. Cilj da bude što jača temperatura ikad. A, treba da zatvorimo vrata. Pa gdje su ostali? Otvorio sam 609 prozora kao što vidite. Pa gdje su ostali bre? Jel ima ukupatilu prozor? Nema. Da ima. A, kod tate 100%. Ja bukvalno... Tata! Jesi siguran da znaš gdje su prozori? Ja nemam ideju. I tu imamo sprat za koji ja ne znam ili tako nešto. Da li vidite negdje radijatore? Ovdje nema ni jedan radijator, okej. Ali zato ovdje ima u redu. Ima u mojoj spavaćoj sobi, bam, i ima u tatinoj sobi 100% jedan radijator. Znao sam, evo ga, to je to ljudi, sve smo zapalili. Gori kuća. Tata, ajde sad ne budi lud. Izmjeri mi temperaturu i vidjet ćeš koliko imam. Znači sad imam već 100 temperaturu. Da vidimo šta kaže. I... Kaže šta? 46,7. Pa ljudi, ja ključam u sebi. Čakaj se, na autobus spremi se i kreći, neću da ti gledam više. A u vrate, jako je lik besan, još uvek nije dovoljno. Moramo pod hitno da nađemo nešto još luđe. Znači da nam ode na 50 stepeni temperatura. Imam plan, ljudi. Otvorit ćemo svaku slavinu u kući i pustit ćemo toplu vodu. Okej, okay, ovu smo upravo pustili. Pazi sad što se puni, okej. Okay. Zapalit ćemo, pored da se greje ovdje, gle ovo, bukvalno će da se kuća zapaliti. Šta još mogu da zapalim, ljudi? 100% ima još neka voda, verovatno u kupatilu. Da, ovdje ima voda, okej, okay, to sam zapalio i ovdje ima voda. Ljudi, ja sam zapalio sve što je moglo, pustio sam svaku vodu koja je mogla. Sada ako nemamo temperaturu 50, ljudi, nikad nećemo imati. Idemo sada mu kažemo, ljudi, sad se spremite. A, to mu je kosa. Ja sam pitao šta mu je ovo iza. A zapravo je ćela gore na kosi, pa tako izgleda. Tata, slušaj me sad, sad izmeri, imam 100% temperaturu, veruj mi. Kako njemu nije toplo? Znači, kako tati nije toplo, druže, kuća će se zapaliti. 52,7. Au, brate, ovo je ludilo. 52,7 je previše. Dobar si, kreći! Alo, šta si lud, bre, gdje da krenem? Jedina stvar koju sad možemo da uradimo jeste da ovaj domaći koji je na našem stolu uzmemo u ruku, gledaj što je teško, a, i zapalimo, da stavimo u kamen i zapalimo. Ljudi, pogledajte mi kuću, sve se crveni. Znači, bukvalno u kući ima 300 stepeni, ovo će biti ludilo. Sad ćemo i to da zapalimo, ljudi, u kaminu, bam, to je to, zapalili smo ga, pazi ovo. Gori to, ja više ne znam šta da uradim. Kuća će da izgore za 15 sekundi. Tata, te gledaj me sam, druže, pomolim te, si ti lud. Sad imamo temperaturu koliko? 57,7. Ako sad kaže da sam dobar, pa... Ma sve u redu sa tobom, ajde ne izmišljaj, sine, molim te. Tata, ti si lud, 100%. Gledaj ovo, ljudi, sve gore u kući. Ja ne znam samo kako tata ne konta koliko je toplo ovde. Ne vidite negde viljuško? Igrice mi kaže da stavim viljušku ovde. Ništa od ovog ne pokušavajte u stavnom životu, jer ćete napraviti jozovo! O, zapalilo se i mikrotalas na ljudi, gledaj ovo. Sad imam plus 10 stepeni, pa kuće će da izgori za 15 sekundi, ljudi, ovo će biti ludilo. Evo ga opet nas meri. Ako kaže da smo dobri, uzet ću ovu flašu i pogodit ću ga. 67,7 stepeni imamo. Nisi... Rekao da nisam bolestan. Treba nam još toplote! Još nam treba toplote! Zapalit ćemo auto! Ja više ne znam šta da uradim, ljudi. Kako da zapalim auto? Šta da uradim? A, okej, okay, uzet ćemo ovaj gas odavde i zapalit ćemo auto. Ja ne mogu da verujem. Ovo je ludilo. Zapalili smo auto! A, beži odavde, ovo će da eksplodira svake sekunde. Čekaj, ili sam uspeo? Aha, samo treba sad da zapalimo odavde. I brnuli smo. Pff, čekaj malo, krenulo da se pali. Ljudi, auto će da eksplodira svake sekunde, imat ćemo plus 500 stepeni sad. Ne, pazi, oh my god, ja ne mogu da verujem. Šta se dešava, ovo je počelo da bude ludilo, plus 30 stepeni smo dobili. Tata, slušaj sad, izmeri mi temperaturu, ako sad nemam, onda si poludeo. Ja ne verujem, ovo je najsvešnija igrica ikad. 97, pa proključat će mi krv. Moraš u školu, ajde si ide. Ja ne mogu da verujem, treba nam još toplote. Zapalit ćemo svo drveće koje je oko kuće, ljudi, ja ne mogu da verujem šta ja radim. Jel nam gore kuća? A, ne gore još uvek, ali sve u kući gori, gledaj ovo. Sad ćemo svo ovo drveće da uzmemo i da zapalimo. Mi kada pipnemo nešto, to krene da se pali, zato što imamo 100 stepeni u sebi. Sad misli imaš 100 stepeni temperaturu. Ovo je ludilo. Idemo sad brzo da kažemo tati, gledaj ovo, gori svako drvo oko kuće, gori sve u kući. Pa ja ne znam više šta da uradim, osim da zapalim kuću. Ne, nema druge opcije. Tata, izmeri mi sad temperaturu, on je besao što sve još uvek ovde. Sad imamo 197. Ma to je ništa, ajde u školu. Ja ću poludati, treba nam... Jo, o, krenuo je tata da gori, gle ovo, gori mu glava. Pogledajte, faca mu gori cijela koliko je toplo. On nikako neće da prizna da imamo temperaturu. Okej, okay, sad ćemo da uzemo i da napunimo bazen lavom. Verujte mi, ovo je najbolja ideja. Ako ovo ne bude upalilo, pa ja ne znam šta će onda. Vidi ovako sad, uzeli smo lavu jer smo sada 100 stepeni. Grupe, prorodili smo se u đavola. Oh my god, ovo će biti ludilo. A ne, to nismo mi, to je đavo došao da nam zapali bazen. Glavu imamo lavu. Okej, okay, sad ćemo da se okupamo malo ovde. Da sam ovaj lik je otišao u redu. O, eksplodirao je. Plus 800 stepeni smo dobili. Malo plivanje ovde. Brrm, volimo da plivamo u lavi. E sad idemo da kažemo tati da nam opet mere temperaturu. Tata, da provereš sad još jednom. Da vidimo. I temperatura je...
1022 stepena. 1000 stepeni imam. Ovo je već temperatura! Pa bravo, Čale, trebalo ti je da imam 1000 stepeni temperaturu, jel to? Jel sad ne idem u školu? A, ne, zapravo je sve okej. Pa jel moguće? Kako je sve okej, imam 1000 stepeni temperaturu, tata, nemoj da me zezaš. Možda na TV-u ima nešto što može da mi pomogne. Možemo da uzemo ventilator, ako pozovemo ovaj broj ovde. 532674. 532674. Upravo zovemo nekog ko će nam pomoći da dobijemo ventilator. I evo ga dolazi. Dostavljač je upravo uzeo ventilator iz neke fabrike, okej? Sad će malo smanjiti temperaturu jer imamo 1000 stepeni. Da vidimo da će uspjeti. Jo, pa ne, pa si normalan, okej. Dostavljač je upravo pao sa autom, zapalio se i on. Tako da ništa od toga, očigledno. Najprve baci kanal, daj mi nešto drugo. I lezi. 391847, 391847, led će doći da nam pomogne ljudi da budemo malo, zato što imamo 1000 stepeni i samo raste, eksplodirat ćemo svi. E, vidi lik se severnog pola ovde, koji je posle 7 godina dobio poziv da donese led odavde. On te bravo će se otopiti kad dođe do nas 100%, znači sad je ovo možda kocka leda. Ali on kad dođe do nas ljudi, lik će skroz da se otopi, da znao sam. Evo ga ispred naše kuće i je otopio se led očigledno. Ne postoji način da se mi ohladimo. Nema šanse. Definitivno treba da zovemo vatrogasce. 911119. Vatrogasci dolazite, znači kuća nam gori. Požurite! Evo ga dolaze. Ako nam sad oni ne spasu ljudi kuću, mi ćemo bukvalno da se zapalimo. Tebre, šta se dešava? Viki, otišao mačku da spasi. Pa kakvu mačku, moju kuću treba da spasiš? Ne! Viki, došao mačku sa drveta da spase. Ako pozovemo njih, doći će nam zmaj. Može. 321456. Zmaj je jedina stvar koja nam sad može pomoći, ništa više. Dakle, će stvarno nam doleti. Gledaj, ovo doleće zmaj, ali će da pljuje vatru, to je još gore. Ne. Već ćemo stepeni 500 miliona. Gotovi smo ljudi, 100%. A? Znao sam, to je to. Gotovi smo ljudi, 100%. Došao je glupi zmaj sa naučarima kao ja da nam zapali ostatak kuće. Ma da, bre, to je to. Možemo da se pozdravimo sa kućom. Posao je završen. Kuća gori. I tata još uvek nije svestan da ja imam temperaturu. Ne mogu da verujem. Idemo sad da mu kažemo da smo... On se zapalio, pa i on gori! Tata, ti si lud. Ako sad nemam temperaturu, uzet ću ovu flašu i pogodit ću te. Nema šanse. 3022 stepena. Pa to nije ništa loše, to je sve okej. Pa kako je sve okej? Kuća nam cijela gori, tata, ti si poludeo. Nema druga opcija, ljudi, cijela kuća gori i tata nas još uvek tera u školu. Povući ćemo sunce da nam dođe odavde, nema šta drugo da uradimo. Prvo sam uzeo ljudi sunce ovde, dolazi sunce ispred nas, zapalit ćemo cijel grad, zapalit ćemo sve, cijelu planetu Zemlju. Ako ovo uradim, umrećemo svi. Pa umrećemo svi, jer sam ja normalan, šta radim? U pomoć! Ne. Nećemo ići u školu, očigledno, jer smo zapalili ceo svet i celu planetu Zemlju. I evo, zapalili smo celu planetu Zemlju. Tata, ajde sad mi izmeri temperaturu, molim te. 8500 stepeni. I još kaže da je sve okej. Okay. A ne, ipak je rekao da je temperatura i da možemo da ostanemo kući. Co, uspeli smo! Uspeli smo ljudi, nismo otišli u školu, smo zapalili celu planetu Zemlju. Mislim, ništa, ovaj svi like za drugi deo. Ovo je bilo najzabavnije nešto što sam igrao. Klik gore za sledeći video. I ne zaboravite, nova jakna izlazi uskoro.